Pravi povod za razgovor sa Bojanom je zbog toga što je on jedini takmičar iz Srbije koji je uspeo da se kvalifikuje na svetsko prvenstvo triatlonaca, zapravo Ironman triatlona koji će se održati na Havajima. To je veliki uspeh za tebe, Bojane, i kaži mi što se tiče kako si uspeo da odeš tamo i kako ćeš uspeo da odeš tamo što se tiče financije i slično. Koliko su firme zainteresovane da te podrže? Pa prvo nešto o sistemu kvalifikacija. Postoji 28 kvalifikacijenih trka u toku jedne sezone i na svakoj tih kvalifikacijenih trka postoji određeni broj kvalifikacijenih mesta. Ukoliko takmičar uspe da uđe u taj broj kvalifikacijenih mesta, on je uspeo da se kvalifikuje za svetsko prvenstvo na Havajima, koje se svake godine održava sredinom oktobra. To sam do sada uspevao da uradim potpuno sam, znači to je čisto individualni napor, međutim za dalji neki rad... Da bi nadogradio svoje rezultate, budeš još bolje. Naravno, potrebna je pomoć sponzora. Da, pa evo, posle ovog videoklipa možda se jave neke potencijalno zainteresovane firme, pošto mislim, ovo je stvarno, ja pretpostavljam da nema puno takmičara u Srbiji koji se aktivno bave ni triatlonom, a pogotovo ne Ironmanom, mislim. Pa Ironmanom postoje 3-4 takmičara koje se bave, s tim što od ta 3-4 takmičara dva su, da kažem, ozbiljni, ostalo su takmičari koji čisto idu na Ironman trke da bi ih samo završili. Da, a kaži mi ovako, koliko košta bavljanje, profesionalno bavljanje Ironmanom, triatlonom, mislim... Sad ćemo da pokažemo gledocima razgovori.com. Ovo biciklo izgleda kao svemirski brod, profesionalno biciklo. Bojan će nam sad reći nešto više o samoj opremi koja je potrebna da se čovjek ozbiljno bavi ovim sportom. Pa najskuplji deo opreme, da kažem, je bicikl. Evo, ovaj konkretni bicikl košta 5000 eura, postoji i skuplji i jeftiniji. Ali ovo je recimo vrhunski bicikl, meni u ovom trenutku ne treba ništa bolje. Ostala oprema je manje skupa od bicikla, ali tu postoje različite odela za plivanje, kombinezoni, aerokacige, onda posebni setovi točkova u zavisnosti od toga kakva je vrsta staze na trci. Onda tu su dodaci ishrani koji često prevazilaze vrednost hrane, znači više se ulaže u dodatke ishrani nego što se troši na hranu. Onda tu su odlasci na pripreme, onda tu je takođe odlasci na takmičenja, zato što startnina za jedno takvo Ironman takmičenje košta oko 350 eura.